sada je trenutno 5 sati i 17 minuta. Polako krećem ka Crnoj Gori. Ok, prva pauza, Kraljevo. Ok, ovo je vanredna pauza. Morao sam da stanem zbog toga što su baterije na GoPro kameri crkle. Nalazim se negde blizu Užica. Velika je vlažnost vazduha, tako da sam morao da stanem da napravim malu pauzu, pošto je vizir zamaglio totalno. Ja mislim otprilike da ima negde oko 5 stepeni. Pravim ovde malu pauzu, čisto da dođem sebi i nastavim dalje put. Pa se javljam čim se GoPro porabi. Evo me u nacionalnom parku Durmitor, tako da sam ovde napravio malu pauzu. Trenutno sam se uputio ka Nikšiću. Razlog zašto se nalazim u Crnoj Gori je taj da u Nikšiću imam svadbu, a drugi je da testiram motor na dužu relaciju.
Tako da idem do Nikšića, tamo ću prespavati sutra za Budvu i preko sutra se vraćam kući. Neke utiske o pozitivnim stranama i negativnim stranama motora reći ću u nekom drugom klipu. Tako da je za sada to to. Na nekih 5 km do Nikšića. I klinac ima dobar motor.